U Zavodu za izgradnju grada obećali su i da će rešiti problem kako bi i biciklističke staze u Novom Sadu bile bezbednije. Naša ekipa obišla je neke staze i naši novinari kažu da ni vožnja biciklom nije baš najjednostavnija. Pre svega u mnogim delovima grada ne postoje biciklističke staze, a tamo gde ih ima često su pune prepreka, visokih ivičnjaka, a nisu baš ni ravne. Vožnja bicikla po novosadskim ulicama može se slobodno nazvati veštinom. Osim talasastih staza i rupa, kao prepreke moraju da se savladaju i visoki ivičnjaci. Iz Novosadske biciklističke inicijative ukazali su nadležnima iz Zavoda za izgradnju grada na taj problem. Naime, na novoj deonici Bulevara Evrope prema autoputu, visoka bankina preti da ošteti bicikl, ali i da ugrozi biciklistu. To jeste jedan sistemski problem u gradu koji bi možda u nekom narednom periodu, ne možda, nego zapravo sigurno, trebalo adresirati. Prosto da ljudi ne bi obijali točkove, da bi mogli biciklističke staze adekvatno se koristiti i slično. Ima ovde još nekih stvari koje bi možda trebalo razmisliti, znači stajalište za autobuse, pešački prilazi, sve što je nešto relevantno za celo opremanje tog poteza. Komunikacije sa Zavodom za izgradnju grada i sa JKP Put, ja mislim da će oni usvojiti zaista te neke bolje prakse koje smo već videli da se primenjuju negde segmentno u gradu, i da će to biti, da kažemo, na obostrano zadovoljstvo njihovo što rade kvalitetnu infrastrukturu, a našo što imamo upotrebljive biciklističke staze. Iskustva biciklista pokazuju da je najkritičniji i najnebezbedniji deo za vožnju upravo Futoški put, što zbog neravnih staza, tako i zbog drugih učesnika u saobraćaju, naime, sudaraju se sa pešacima na stazi i automobili zauzimaju deo staze svojim parkiranjem nesavesnim. Da li se osjećaš bezbedno dok si na biciklu u Novom Sadu? Pa, šta, ne baš, zato što su putevi, na primjer, loši i naravno zbog vozača. Jako, kako da kažem, brzo vozi, ne gledaju na niti pešake, niti na bicikliste. Staze mogli bi malo da budu šire, jer kad su neki veći biciklovi, poni je onako mali pa može, ali kad u susret, naročito sa decom kad dolaze roditelji, malo je uzano. A o rupama da ne pričam. Katastrofa, ceo Futoški put. Prema satelitskoj pijaci, s one strane, od juga Lata pa tamo, užas jedan. Užas, em tandrče bicikle, em peške kad ideš može se slomiti, kolica da guraš, deca bicikli, to je užas jedan. Muke biciklista su svima poznate. Zabrinjavajuće je da pored hroničnih problema nastaju i novi, jer se prilikom izgradnje novih deonica puteva ne vodi računa o svim učesnicima u saobraćaju. Međutim, i Zavode za izgradnju grada obećali su da će rešiti problem nesavladivih ivičnjaka kako u novoj, tako i u staroj gradnji.